Bez razlika da li je se to dvajca, trojca, pet, sedam ministri koji što ke se smenat, tako je bide za F3 vlada. I normalan akte, da li ke dobijeme za F4 posle određeno vreme, smetam deka on ke ostane na njegovata lična odluka za povlekuvanje, no smetam deka u ovoj period na visine ne treba, zato što određeni procese ne treba da ga izgubi.